An enemy has been spotted. Double kill. Lagano. Ni blizu. Not even close. Ajmo dalje. Pek zato da se ne dobro. Ovaj trik je super, imat ćemo onda ovog, kako se zove, Earth Break, kada nas ono kao daje šilj. Ajde. Cak, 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 cak. Evo. Aaaa, mamu ti je! Pušte na live stream. Imam dokaz. Orgasm. Where there is light, I bring dark. Ja, sveko gase. Kaj će ja drajte? Hvala da je gleda. I didn't choose this form. This form chose me. Degas. Mountain Sal is. Time to tread the dark passage. Niki, aj zbijte ga malo ti da te ulkne samo, ja ti te put sam. Te možeš? Ja bit. Napiši mu fuck you i trči u njega. Ono ti gulite pape. A, da ti je u sve šalu se. Nice. Ide kas. Yes. Ne, zlušao, te nemoj, trebaj. Ja evo, postajem trepova ovdje. Evo, kod, trebaj. A, bilo je dobro. Stream upalen li je? Ne znam. To... A be. Je. Aj, to trke vidiš. Jer ne sam ja tuj. Upalen. Nice! Ide gaz. Ide kutija. A ne, decline. Moram kutiju da. Čest. Evo je Shadow Ice. Aj, vraćam se za 2 minuta. Puši kurac. Dobio ovaj vrat. U čest. Koja tugica. Ja sam dobio ikonicu, tako da... Au. Ne znam šta sam dobio, šta sam dobio, šta je ovo? Sredo Isus. Evo to foto. You good?
Or not. What's up? What's up, man? What do we need, my friend? Pokušat ću da odigram Master G-a prvi put. Sad sam ga kubio. Jel te ono kan? Od Master G-a? Da. Prvi put igram Master G-a. Ovo mi je account od brata. Nemam pojma, on igra ovo svaki dan. Nikola? Je. Jel znaš ti kako se igra? Ne. Ne igram. A jel težak? Kako neko baci stane, tako neki svi baci stane. Uhu, znači mi smo izgubili, ja? Jebi ga, nema se. Vjerujte mi. Lux, Vanet, oh my god. Nikola? Da? Čuo sam ja da je Yumi dobra, znaš. Možeš da uzmeš nešto drugo. Ako hoćeš, možeš ti jungle. Ako ti se ne igra AD carry. Sad bi carry, neko kao... Ne znam koliko Yumi dobro zapravo protiv Sone, Sone samo shielda, heala. Pa isto Yumi shielda tako dobro. Bar ja tako mislim. Da, ti na primjer njoj gađaš sa Q, ne možeš da ima to nemoći. Ali možda na Zed, Zed je jak champ. To sam vidio i čuo. Nikad ga nisam igrao. Da niste igrali, čiskim ne razumijem, ali vi sprdate. Šta? Ne. Ma, ovo mi je account od brata, moj brat igra stalno League of Legends. Ja igram ono, nekad. Upalim onako, iz prdnje. Ma ne bre, mi smo odavno igrali. Ja ću da uzmem heal, ne. Šta je dobro? On ghost možda. Ide gas ignite.
Au, lagujem. Ej, napokon ne, brate, napokon. Ne vjerujem da igram u FPS-u. A, ne mogu već presiti. Šta mi je ku? Pa koristiš reći ako ti neko baci neki sisi na tebe ili bilo šta slično. Ti baciš tu alfu i onda kad su alfu ne može ti niko. Alfa je cool, tako da. Vum je kao neki heal i M je jači damage. Nakon svakog heala ultiku se resa. Znači sad ultaš i... A šta je moj ult? Pa kao trčeš brzo attack speed ludački. Uhu. Ček samo da račem na Google build neki dobar. Malo težak da se pogodi. Malo pre ga bacio na creepove. Jel mogu nekako da promočim Q? Samo što samo pričaš metu na koju ćeš. Kenom, kenom. Pričam na njega. No, kad ti sam vidio Kenom na Waterfall. Ma mali je on. Ne vidi se. I njega puno put ne vidi. Ja sam mislim da on gori kao on udara i da minijam i kao neko da me pogodi. Help! Ja nemam dovoljno za... Sačka ću 25 god. Forat je da ga udariš, ako ti sad čempiona udariš sa basicom, ti ćeš dobiti mali shield. Poješ. Sad udari ono sa basicom, ti ćeš dobiti shield i onda te shield može prodatiš na neki. Dobro, strava, sad imam BF, moram da iskoristim. Dobro. Da, ne. Ja samo da naučim kako da pogodim Q i lagano. Da. Sad malo vreme ubila zato što mi nije hteo Q. Headshot.
Izađeš iz mene, udariš nekoga za uši. Dobre, jaj. No, mogu se tu. Ovo je bolje za to ide. I bolje mogu Q batati i ostaviti. Te vi. Idem pa grandu. Gdje vi? Gdje se vi? Pazi se vi, ne znam gdje. Evo ga, evo ga. Halo! Probali ste me. Tebi ga iz... Tiknuo sve. I umro sam. Pa za jedan, mislim da je pokojio. A otišlo je prema redu. Baš težak čem te mogu da igram. Težak, verujem, bukvalno prelaz. Ti kao jedan najlakši, najjači čem te mogu da igram. Ma ja kule mogu da pogodim. Kaj sajti. Niće mi neće. Baš sam bio CC-o na 1000 godina. NE! Treba da udaraš minione, kad udaraš minione, kut se odostavlja kumpa. Neće, ku ne radi! Ne znaš da ga igraš, moram probati. Kao pored da udaraš to više basic-a u suštini. Da udaraš jedan basic, tebi se na ku smanji cooldown za jednu sekundu, razumeš? I onda kao imaš foru da imaš postat vremenu što realno. Moram bi, nema. Da te zajebem kao da mislim da ne znam gdje je. Jebote kako dobro igraš, bravo. O, pošu mene. Is it time to save the world again? Ajde minioni! Fuuu! Sam da se stvarno pori, ali sam baš muški. Ljudi! Pa da. Ja moram da idem do prodavnice, nešto, hoću brata da doigra ovog. Dobro, okej, slobodno. On igra ovog čempa, pa on hoće da proba. On neće da priča, ajde, čujemo se. Ajde. Ova Yumi je dobra, ali
treba nešto drugo, neki drugi čak. Evi, doći nam. Ajde se prvo sakri tu i ulto će me. Jel možda? Ne tu. Ovo. Idi prema njih, ima moć, idi. A da, no, kako bi si spalio, brate, ne mogu bukvalno krizi zbukata. Baš sam si spalio, jebate, mnogo. Ja sam hteo onda, znači ona je meni upala u trep. Ja kažem da se flasham i meni trep istekne tako kad sam se flasham. Vi ima ovoliko s... Ne mogu, brate, znači bukvalno me stanuje, pogodi me Q, onda me ulta i čim je ulta, opet je došlo. Jebate, čem? Ručujem samo nešto, mnogo sam nego pa zanisim. Snimao sam jednu svešta. Stani, da mi pokuš.
Ote koliki demič. Kaj da imaju dva druga? Kajem ako nešto. Jebate, da li je retardiran ovaj lik? Zašto stoji tu, zašto nije pošao da me ljudi ova? Thank you.
kaže da sam. Si se vraćao. Número top, quem? Olha, olha, ti samo o master, olha, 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 Master, možete ti i Master Barona za to. Lagano. To ste ga pretjerali, možete. Nooo! Turet. Turet top. Ovo ćeš daj, brate, da vam toliko ne mogu baš ništa. Gledaj ti koji je da. Daj. Krenu što. Da je mogu se odkuda baci dobro. Ovo
beži, beži, beži. Dođi do tamo. Bukvalno samo ide na mene, znači samo mene skaču. Dođi vam do tamo. Mora ona mene, pa nije živa ako mene ne utapi. Nije ne utapi nož. Ukolno svaki upi ona vejstala na mene. Evo kune, ja ne znam da li ima jedan upi da li mi ga. Mislim, nema veze, pa i to. Baš mi kao, samo mene, neće da je, neće da je. Ajde pa sad ćemo, sad bude, malo će biti. Tako realno mi je bilo zanimljivo. Зачекаем.
Fiji, on je izgubio, on je bilo ne može pa. Ne. Čekaj, čekaj, master, idi kod master, idi kod. Ne može on, od njega će CC, ali ne može on sam. Evo, ono ga zet, ajmo. Ne veze, ne veze, samo defajte, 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 nemojte. Def, def, kolo su, def. Jooo, jeba veze. Ne može da uleti baš u petoricu. Dobro, bije da vam je sve jedno. Šta je odbio, flik? Ne. Ja sam odšao da... Da, toliko čuje.